U ovoj epizodi Agrokadra vodimo vas na imanje Arsena Gradinca u Srbobranu da vam pokažemo kako izgleda savremena poljoprivredna proizvodnja dostojna 21. veka. Arsen Gradinac je naš domaćin. Arsene, poštovanje. Moje divljenje, kako kažu stari. Dobrodošli. Hvala lepo. Hvala ti što si izdvojio vreme da nas primiš u ovom, da kažemo, punom jeku radova u samoj sezoni. Evo, mi smo trenutno na parceli koje se tretira, tako, hemijski tretman pšenice. I ono što mene zanima jeste, vidimo nov traktor, moćna i nova prskalica. Koliko su, da kažemo, savremena mehanizacija sinonim za uspeh u ratarskoj proizvodnji i koliko je, da kažemo, ulaganje u ovakve stvari važno za neko ko se bavi isključivo ratarskom proizvodnjom? Pa Gorane, što se tiče mehanizacije, to je po meni na prvo mesto. Znači da se ima savremena i efikasna mehanizacija, najpre zbog kontrole troškova, koji su, svedoci smo, u poslednjih 4-5 godina enormno porasli. Znači, cilj nam je da kontrolišemo troškove i da sve operacije budu urađene u što kraćem vremenskom roku, jer i tu svedočimo klimatskim promenama, znači imamo nagle promene temperature, iznenadne padavine, znači jako su kratki, da kažem, prozori u kojima treba da se urade bitne i ključne operacije za ratarsku proizvodnju. I tu na to se oslanjamo, glavni oslonac su nam, znači, kvalitetne mašine i precizna poljoprivreda. Kada prolazimo kroz Srbobranski atar, imali smo prilike dolazeći do ove parcele i onda se nam govorio ovo je moja parcela, ovo je moja parcela. Bukvalno svaka tvoja parcela je jedno ogledno polje i može da posluži kao svetao primer ljudima koji se bave ratarskom proizvodnjom. Kako Arsen Gradinac donosi odluku o izboru sorti i hibrida i koliko je to važno da bi parcela izgledala kao, recimo, ova na kojoj se mi nalazimo? Prvo ti se zahvalim što si tako nešto primetio. Pa, mislim, moja neka glavna vodilja prilikom odabira sortimenta jeste stabilnost sortimenta, jer nam je bitno da i u sušnim godinama i u rodnim godinama imamo stabilan prinos, na neki prinos na koji možda računamo i tu na prvom mestu mislimo na otpornost na sušu. Tako da je to neki kriterijum glavni kojim se ja vodim prilikom odabira sorti. Da li na svojim parcelama, da kažemo, testiraš određene sorte hibride svake godine uvodeći ili primenjujući neke nove? Naravno, uvek se ostavi 10% za neke nove hibride ili sorte, nešto što se novo nudi na tržištu i to ulazi u neku fazu probe i ukoliko se kroz par godina pokaže kao dobar izbor, on se polako uvrštava u setvenu strukturu. Kada govorimo o, da kažemo, farmerima u Srbiji i onim našim kolegama na zapadu, šta je to što bi izdvojilo, da kažemo, i što je bila ključna razlika, po čemu se razlikuju, da kažemo, naši proizvođači od proizvođača na zapadu i šta je to što bi mi, recimo, trebali još da uradimo osim ulaganja u mehanizaciju kako bismo dostigli, da kažemo, taj nivo bavljenja poljoprivredom? Pa mislim da su ranije bile mnogo veće razlike između nas i evropskih proizvođača, ali slobodno mogu da primetim da se to u poslednje vreme, poslednje, da kažem, deceniju, dve, polako se ta razlika smanjuje. Što se tiče mehanizacije, mislim da možda čak u nekim segmentima i prevazilazimo evropske zapadne, zahvaljujući IPARD-u i tim programima koji su plasirani. Trebalo bi istaći, ja uvek to, znaš, da u svakom tvoje gostovanju spominjem te subvencije koje su ključ za naše poslovanje i drago mi je da polako se gradi taj partnerski odnos između države i poljoprivrednika, one su sad sve izvesnije i stabilnije i to nam je jedan od ključnih oslonaca za naše poslovanje. Kada pričamo upravo o toj podršci države, evo, nedavno smo videli i neke najave da Evropska komisija će dati dodatne subvencije, između ostalog i poljoprivrednicima, kako bi ublažila posledice ovog rata u Iranu. Koliko smatraš da su, da kažemo, takvi trenuci kada u ovom slučaju Evropska komisija reaguje na date događaje na koje ne može jednostavno da utiče, važni za poljoprivrednu proizvodnju i za same poljoprivrednike u Europskoj uniji? Koliko misliš da jednostavno takve stvari zahtevaju hitnost u reagovanju? Pa ono što se sad trenutno dešava, što govore, recimo, zatvaranje tog Moreuza koji utiče na transport nafte i tako dalje, mislim da će se efekat toga tek osetiti. To nije nešto što će doći sutra, ali možda za godinu dana. To smo naučili kad je bila korona, da su efekti posle 2-3 godine došli i da ih još uvijek nismo prevazišli, a evo nešto nam se novo, što kažu, valja iza brega, nova kriza.
Tako da nije slučajno reagovanje Evropske komisije, da kažemo, to je vanredno reagovanje na već postojeće mere, znači vanredno reagovanje i davanje podrške poljoprivrednim proizvođačima. Ne znamo šta će kod nas biti, ali ne bi bilo loše da se i na tu temu porazgovara, da vidimo šta se sprema i da li će eventualno trebati neka reakcija države za neku novu krizu. Za sam kraj ovog razgovora pitao bih te za neku poruku. Dakle, pričali smo o mehanizaciji, o izboru sortimenta, o našem položaju u odnosu na evropske farmere. Koja bi bila neka tvoja poruka generalno mladim ljudima koji su u ovom istom poslu i sam si mlad čovek i dosta toga razumeš, vrlo često kažu kada treba nešto da se pita nešto novo, kaže pitajte Arsena Gradinca, on već to primenjuje na svojim parcelama i u svom radu. Dakle, šta bi bila tvoja poruka ljudima koji su mladi, koji ulaze ili su već ušli u ovaj posao, šta je tu, da kažemo, najvažnije i šta je to što je bio tvoj savjet njima? Pa u ovim okolnostima mislim da je najpametnije da ne srljaju, znači da svaka odluka bude 2 puta promišljena, jer zaista ništa oko nas nije stabilno tržišno i vrlo lako može doći, da kažem pežorativno, do proklizavanja. Znači svaka odluka mora biti dobro promišljena, s jedne strane, s druge strane treba da vole ono što rade, da istrajavaju, da imaju neku viziju i da streme da se ona ostvari u što većoj meri. Arsene, hvala ti puno, želim ti svako dobro i toliko za ovu epizodu iz Atara Srbobrana sa ravnih Bačkih polja. Hvala vam puno što nas pratite i naravno, ukoliko to niste učinili do sada, zapratite Agrokadar.